i zaspao pre nego što su mu ublaživači dodirnuli tablu. Njegov vozač je odlučio da te večeri krenu ranije. Tomas je čekao na stanici. Hvala Bogu da mogu da popričam sa tobom. Vozač je rekao da se neka osoba koja je glavna za poštu žalila debelom kontroloru na jučerašnje kašnjenje. Ali nisam ja kriv za to, odgovorio je Persi. Znam, rekao je to. A zna i debeli kontrolor, ali ta osoba nije htela da sluša. Večeras ćemo morati da budemo brži nego ikad pre. Lokomotive su baš napuštale stanicu kada su začule poznati zvuk. Hej, čuo sam neke novosti. Gde? Pućkao je Persi. Na sve strane, ukinuće poštanski voz i iskoristiti mene za to. Elisa čini čuda, uvek. Gluposti, ljutio se Tomas. Te večeri je sve išlo kao podmazano. Tomas i Persi su prolazili stanice sa odličnim vremenom. Na stanici je Tomas primetio jednog zabrinutog čoveka. On je propustio svoj voz koji je trebalo da ga vrati kući. Možemo mi da vas povezemo, rekao je Tomasovo vozač, ali plašim se da će da vam bude neudobno. Hvala vam, rekao je čovek, sve je bolje od sedenja na stanici. Idućeg popodneva Persi je prošao pored aerodroma i ugledao Harolda. Zdravo, Lenčugo, previše si umoran za letenje. Vetar je previše jak, kažnjen sam, gunđao je Harold. Bolje bi ti bilo na šinama, smejao se Persi. One čine čuda, uvek. Te večeri je debeli kontrolor lokomotivama pokazao pismo. Poslao ga je čovek koji je propustio voz. On misli da ste obojca veoma dobri, rekao je debeli kontrolor. I svi kažu da je poštanski voz ponos naše železnice.